Naučili su te da budeš dobra, da ne pitaš i ne talasaš, da pratiš i puštaš, da podnosiš i ćutiš, da zahvališ i pomogneš, da ne staješ nikome na žulj. Naučili su te da budeš iskrenija od svetice, pravednija od Boga, čistija od izvora, šira od mora, za ljubav i praštanje. Naučili su te da igraš po pravilima koje nisi sama donela, da se osjećaš loše kada napokon odlučiš krenuti po svom. Samo te nisu naučili kako bez straha da hrliš napred, da ne zastajkuješ, ne pratiš šablone i ne ostaješ u bolu koji preti da te slomi. Od cijelog učenja nisu te naučili šta znači slobodno da radiš, pričaš, vodiš svoj život onako kako želiš, da sebe najviše poštuješ i da se nikad nikom ne izvinjavaš zbog toga.